A u Skupštini će u ponedeljak biti formiran odbor za zaštitu životne sredine. Jedna od tema će izvesno biti planina Starica. Da li su kineski radnici napali branioce planine Starice? Traju li miniranja? Šta je plan aktivista i može li se sačuvati simbol Majdanpeka? Razgovaram sa Irenom Barbulović ispred grupe građana Nedam. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. I probajte da nam objasnite prvo šta se trenutno dešava između aktivista i radnika Ziđina i obezbeđenja. Mi smo svi videli juče tu vest zapravo da je došlo do sukoba. Jeste li bili tamo juče? Objasnite nam to. Da, juče sam se ja zatekla tamo, bila sam ceo dan. Dešava se to zapravo da aktivisti koji su tamo već 3 meseca i dalje su stava ne damo Staricu, a sa druge strane radnici kompanije Ziđin i obezbeđenje su jednog drugog stava, a to je prebijanje, nažalost, pretnje, psovanje i istrivanje nas odatle. To je kulminiralo juče, mada se to već u zadnjih 2-3 nedelje dešava, ali je juče baš kulminiralo. Pa evo, ljudi mogu da pogledaju snimak sa vaše stanice. Da, to je snimak od juče, da. Ovo je kada smo mi smo stigli, nažalost, 3 minuta nakon što su prebijena već 2 aktivista, koje su tamo bila na dežurstvu. Oni su sa jakim, evo sad se dečko vidi koje je sa povredama, sa velikim povredama, sine su dokasno bili u hitnoj. Mislim, postoje snimci, postoje slike gde su baš izubijeni, izgrebani načisto. Njih je napalo više od 5-10, ni oni sami ne znaju. Je li bilo kamenovanja, to što smo mi mogli da pročitamo juče? Kažu da jeste. Mislim, oni ni sami nisu svesni, ni znaju da su ih napali sami Kinezi, ali čak nisu ni oni sigurni da li je privatno obezbeđenje tu u tom prvom mahu pomagalo ili je dodatno i šutiralo. Misle da neki jesu šutirali, a neki jesu i pomagali u tom nekom odvajanju. Ali evo, policijska uprava grada Bora kaže to se nije desilo. Pa vidimo na snimku sve, mislim. Policija je došla juče na moj lični poziv. Ja sam uspela u trenutku kada sam tamo bila da pozovem MUP, zato što niko od njih nije, niti Kinezi, niti ovi radnici privatnog obezbeđenja, apsolutno nikada to ne rade. Oni uzimaju vlast u svoje ruke i ne pozovu nikad MUP koji bi trebao da rešava eventualne incidente. Ja sam tamo uspela u nekom momentu da pozovem, imam taj telefon u zadnje vreme, nažalost, u telefonu i pozvala MUP da dođe gore zbog tih raznih dešavanja, jer smo svi bili napadnuti. Nažalost, ova planina do grada ima dosta, pa i samim pripadnicima MUP-a treba. Boga mi, njima uvek sat vremena treba da stignu do samog vrha, tako da se u tih sat vremena svašta nešto desi. Dobro, objasnite nam zašto ste vi još tamo. Dakle, vi ste tamo 3 meseca. Ako sam dobro razumela, to funkcioniše tako što je uvek 2-3 ljudi na smeni. Da, imate dežurstva, smenjujete se. Zašto ste tamo? Traju ta miniranja, vama cilj da sprečite miniranja? Nama je cilj da sprečimo miniranje Starice. Mi želimo da sačuvamo Staricu, smatramo da ona mora da ostane u celosti takva kakva jeste. Ono što smo uvek pričali, ona se nalazi na toj parceli 624/1 koja se zove Usarija i ceo taj potez je, kako smo videli u katastru, u vlasništvu Republike Srbije koje je dato na korišćenje Srbije šumama. Nema zabeležbi o tome da je Ziđin tu bilo šta, a kamoli vlasnik. I smatramo da je to što su oni u usmenim nekim saopštenjima davali izjave da se radi o sanaciji je potpuna laž. Mi smo tamo, mi to pratimo, prate i drugi ljudi koji su i za to obučeni i znaju šta se tamo dešava. Od sanacije nema ničega. Ali kaže kompanija, imamo sve potrebne dozvole. One nas sprečavaju da radimo posao za koji imamo dozvole. To kaže kompanija koja apsolutno nikada nije pokazala ni jedan papir. Međutim, mi smo najviše tražili papire, dokumente od naše države i naših institucija. I šta vam kažu u opštini, recimo? Usmeno nam sve kažu. Od papira ne dobijemo ništa. Usmeno smo jedini odgovor dobili na prethodnoj sednici Skupštine opštine, pošto sam ja tamo i odbornik, pa sam imala prilike da postavim neka pitanja sa mojim, naravno, kolegama, sa mojim saborcem, što bi se reklo, Božićem. Oni usmeno kažu
da je to eksploataciono polje i da je ceo grad eksploataciono polje i da je to pitanje dana kada će se rudariti i u samom gradu. Naravno, samo je potrebna dozvola Ministarstva rudarstva. Jedan od odbornika, inače radnik sada Ziđina, a bio je radnik uvek u tom rudniku, meštanin grada Majdanpeka, nam je isto tamo na toj sednici rekao svima nama, pa šta, srušit ćemo vam staricu, srušit ćemo vam grad, što je malo zaista neverovatno. Inače, da dodam, na toj istoj sednici od radnika izvršnog direktora Branislava Tomića u Ziđinu, koji je ujedno i predsednik opštinskog odbora SNS, smo dobili usmeno obećanje da će nam poslati svu papirologiju i svu dokumentaciju koju oni posjeduju. Znači, Ziđin koju posjeduje. I još čekate, jel? Čekamo. Dobro. Kompanija danas saopštava da ste vi neodgovorni najpre prema sobstvenim životima, potom prema životima radnika i između ostalog iznesi neku računicu da ste doneli najveću štetu projektu vrednosti 200.000 američkih dolara, a neki proračuni dovode indirektno i do 400.000 dolara. Strahujete li od tužbi, s obzirom da, ako sam dobro razumela, jedna vam je već stigla? Da, prva. Prva je stigla. Radi se o parničnoj tužbi za onaj prvi iz juna meseca događaja kada smo napravili jednu blokadu. Ali je i to vrlo zanimljivo da u toj samoj tužbi upravo oni navode da smo ih sprečili u eksploataciji rude, zlata i srebra. Pa tako dolazimo malo, eto vidite, u sukob tih informacija. Ministarka kaže sanacija, oni u jednom trenutku kažu sanacija, u tužbi piše proizvodnja, eksploatacija, u jednom trenutku kažu istraživanje, tako da oni svašta nešto pričaju i to je nama zapravo dokaz da to apsolutno ništa nije tačno i samo su nam dali za pravo da mi ovo nastavimo, ovu borbu, da smo zaista u pravu, čim oni tri meseca ne pokazuju ništa. Vi ste danas bili na sastanku sa budućim predsednikom odbora, poslanikom Aleksandrom Jovanovićem Ćutom, odbora za zaštitu životne sredine. Hoćete li biti zaista prva tema prvog odbora formiranog? Očekujete li da se dođe poslanici u Majdanpek? Da, tako nam je rečeno. On će to zakazati tamo. Želeće da ta baš prva sednica bude baš na tom osmom brdu planine Starica. I vidjet ćemo šta će tu da se desi. Inače, evo juče, recimo, dok smo bili sa svim ovim ljudima na toj Starici, dok su želeli da nas tuku i da nas psuju i svašta nešto, i novinare koji su tamo bili, što je još neverovatnije, oni su nam, na primjer, juče rekli da mora da rade kako bi uklonili eksploziv sa tog osmog brda, zato što dolazi ministarka Mihajlović. Dakle, uklanjanje eksploziva zbog bezbednosti ministarke, a mi možemo tri meseca da budemo nad eksplozivom, koji inače oni apsolutno ne obezbeđuju. Mi ga više čuvamo nego oni, verovali ili ne. I jel imate, jeste uvereni da ćete ovu svoju borbu dobiti? Uvereni smo da smo u pravu, i verujemo da pravda ovde mora da pobedi. Hvala vam što ste bili gošća Pregleda dana. Za naš program govorila je Irena Barbulović, aktivistkinja grupe građana Ne damo Staricu.